meseci ranije, u jel ti imamo backstory. Struju i kako sam stavio sveću na sto, zaboravio sam da ugasim. I onako veliki... Kakav klip, Buras, kao da gledam ono najavu za film. ...sto, zaboravio sam da ugasim. I onako veliki plamen, pa nastate sve izmolo. Bacu dinar. Pucamo dinar, dilam tenkovima damage. Čekajte. Bam, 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 reklama. Bam, dinar. Poze. Poz, pozdrav, da ragane. Pucketa, vrate. Pati na pet, nemojte, vrat. To je jedino svetlo, jedino osvjetljenje koje Gerda trenutno ima u kući. Arpad radi, ako se nema, dva posla, je li tako? Dva posla radim u istom danu, radim, ali nije to. I evo nas ispred Gedžine kuće. Jer ovo neće biti obična finansijska pomoć koja će da traje privremeno. Ovo, ja mislim, nešto trajno što će vam ostati. Kuću ćemo da sredimo full. I da nije požar, ovo nije način da neko živi. Tu će biti kupatilo i završit ćemo vodu, kanalizaciju, sve, da ne morate ništa o tome da razmišljate. Jer trenutno žive bez vode i bez kupatila. Bez vode i bez kupatila. Napokon je došao trenutak da se Gedža useli u svoju novu kuću. Kao što vidite napravo... Čuje muziku, pa ovo je muzika iz muđenog intra. Imali smo jedno divno zimsko selo. Ispred Gedžine gajbe imamo jelke, patuljke koji su nastanili ovo selo. Uđeš da stidiš, jelke. Patuljke koji su nastanili ovo selo. Još jelke, još patuljke. Deda Mraz, naravno, za novu godinu tu je organizovao žurku. A imamo ove lampione koji, kao što vidite, su brda. Što je dobro jebati. Pa Tojko, kako se tebi sviđa? Odlično, odlično, ja bih živeo ovdje, majke mi. Na krovu smo odradili solarne panele da Gedža njegova porodica i... Brate, koja transformacija zapravo, jebote. Imaju struje konstantno u njihovom domaćinstvu. Imamo dva lava koji su čuvarkuće koje će da čuvaju ovu kuću od provalnika. Inače... Kao što vidite, Brabus je slične visine. Kao kuća. Vreme je da vi... Da buka auto već od kuće, Buras. I zemlja, bez evancije. Jel ovo meni chat umro, ili je chat umro? Čekaj da ga refrešam, brate. Halo? Jesam live? Halo? Tu smo, aha. Niko ne piše, Bure, sve stalo. Reku, što se dešava? Ima i svetla, sti lud, izvolite. Obriši noge, obriši noge. Na veliko, da. Na ulazu imamo jednog smederevca, da mogu Opa. Da... Opa, on kao, imamo jednog smederevca, znaš kao on zna šta je smederevac, Buraz, ložili vatru u njemu, mislili da je ono, kamin. Kad smo snimali za brodale. I oni delić. Da mogu... spremaju sebi obruke, a također i da se greju. Nažalost, nismo stigli da kupimo drvo, zašto je? Banji dan, srećan banji dan, brate! Tako da, daćemo im naravno novac da kupe drva i ono što Gedža i njegova porodica ne znaju jeste da će danas dobiti iznenađenje, a to je 500.000 dinara, bravo! Ujema. Bravo, evo, ovdje imamo jednu malu kuhinjicu, noževi, daska, sve što je potrebno za jedno domaćinstvo, tanjiri, šolje, čaše, sve i ono što Gedža i njegova porodica nisu imali u ovoj kući do sad, to je voda, bravo! Dole imaju kartu za džubre, imaju sredstva za čišćenje, krpe, rukavice itd. Čekaj, to je izdao nos. Jubro se imaju. Znaš te, Bora, sad će se pojave neke kidere, 100% na TikToku i tako dalje, i bit će ono u fazonu kao, a, vidi šta je ovo, kako je ovo kuhinja, ne znam ja šta. A Buraz, samo treba da uzmu i da uporede u kakvim uslovima su živjeli i kako je pre izgledalo i ovo sad. Ovo je nebo i zemlja, Burazeva. I umru solo. Ja ću biti prvi koji će da iskoristi ovu kantu. Bravo! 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 A ovo, Tevra, šta to sija? Šta to sija? Šta to sija? Ona! Daj! Ooooo! Srećan banji dan, gospodine! Hoćete li ući? Poslije. Na kapu? Poslije, važi, hvala. Čekaj, kako da stavim? Da stavim ovdje badnjak i onda kao bude... Srećan ovaj badnjak! Ej! Halo! Lopo! A čekaj, izvini, a kako možemo da vidimo ovog lopova? Pa zato što imaju prozore! Bravo! U prošloj kući nisu imali prozore. Ono što također imaju pored prozora jeste
Eurovizora! A će jeba ga, bit će burazeru! Okitili su im dom, ukrasili ga malo, ima ovaj strašan cvet original koji ne mora da se zaliva, respekt! Ovdje imamo mali trpezarijski sto, ne može ovdje veći, stiže i komodića, ali tako? Ove izvođeš radova, bravo, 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 bravo! Bravo, šest! Burazeru imaju bolje peškire nego ja, Gajbi, šta je ovo? To piše Stefan! Pa da, da si ti, hvala ti! Hvala ti! To je od mene! Imaće! Imaju! Imaju! Veš mašinu koja će im logično pere veš. Priđi mali, svi mi ovdje mašinu. I svi mi mašinu. Beži sa ovu komadiju. Mašina za kopanje bitcoina, respect. Imaju jelku okićenu da im ukrasi dom. Dubaci tu neku porodiču, prazniču atmosferu. O, molim ti mi reci, kakav je kauč? Ja bi ostao ovdje. Tero, bolje ovo... Vidite vi u Beograd, pustite mene par dana ovdje sivu. Da! Bolje ga ima nego tvoje. Bukvalno. Imali smo ograničen prostor koliko možemo da zidamo. Ubacili smo ova dva kreveta ovdje kao što vidite i ovu ovdje ugaonu garnituru koja se rasklapa. Rasklapa i možda njih dvoje, bro. Pa nećemo sad rasklapiti, to su sedme. Sedi, sedi ovdje. Ovdje što? Hvala, evo, evo, hvala i tamše, svi mi ga tamo. Svi mi tamše, respekt. Čekaj, tebre, još ovo dva prozora. Ima mesa za sve. Da braće dužnosti kad su djeca u školu. Pucamo dinar, dilam tenkovima damage. Evo ga, evo ga ovog delića, bro. Dragane, hvala na 2 eura. Ima mesa za sve. Da braće dužnosti kad su djeca u školi. I imaju dva prozora, bravo! A čekaj! I treći prozor, bravo! Kada gledate iz vaše perspektive, kako vam se čini ovo? Jel vam se čini kao jedan topli dom? Dobrodošli! Ovi kreveti o kojima se kreva priča su po jedan kreva, da mi probaj, da li ću? Nema samo patike na krevet, ali ispro... Nože predobro, majke mi. Nešto, vidimo osobi. Osobi, majke mi, vidimo. Evo, dva kreveta, ovdje ima ugao na koje se rasklapa za Arpata i njegovu ženu, a ovdje se izvlače kreveti, znači svaki od ovih kreveta ima još po jedan krevet. U, ne, serio, ovo je do jaja, brad. To je bila moja genijalna ideja, ako mogu tako da kažem. Također, ovi kreveti naravno imaju i jorgane, nego ne možemo sad da ih stavimo, oni se razvuku, onda se stavi jorgane. Posljednji deo ove kuće, kupatilo, u ovoj kući je ludilo. Ujebote! Drže, nisu imali kupatilo. Imaju tuš kabinu, uzeli su im kozmetiku tu da mogu rati da se peru, da budu čisti, da budu divni, mirišljavi. Ovdje straša kenjara, svi mi kenjaru, brate. Original kenjara, brate. Ali miriše baš lepo, žao mi je što ne možete da osjetite preko klipa. Što najče, da, greote je zasrati ovu kenjaru, sedi, izvoli, probaj. Dobro je, top, top, top. Dobre. Imaju ovdje, naravno, vodu koju ranije nisu imali, tako da mogu da operu ruke, kao ljudi, ovako. Brate, vidi ovo. Ajde, dobacuj! Imaju i ovdje šešetke za zube, dezodoransi i još za kenjaru da miriše sve top top. Čekaj, da uzem. I peškir, naravno, koji možemo da zakačimo, da im izađu iz tuša onako golišovi mokri, da se obrišu! Bravo, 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 bravo! Paka za predsjednika. Hvala ga, hvala. To je bilo to što se tiče Gedžine kuće, a sada je vreme da vidimo njihovu reakciju. Arpade! Alo, ajte gledati. Ja gledam, brat. Ljudi, došli smo do tog trenutka. Vreme je da vidimo Arpadovu, Gedžinu i reakciju ostatka porodice na njihovu novu. Jebote, ja sam mislio da... Je li ovo žena? Arpadovu, Gedžinu i... Je li ovo žena ili reakciju... kao ne... sestra, šta je? Jel brate, mnogo liči nekako na Ćaleta, a... Sad ne znam, jel on liči na Ćalet i liči na... Ako je ovo... Zbunja se. I ostatka porodice na njihovu novu kuću. Ajmo! Napravili smo vam ovdje ispred jedno malo zimsko selo, kao što vidite, nasim. Sviđa, nadam se da vam se sviđa, vidite kako izgleda. Stavili smo vam ovdje i dva lava ovdje da vam budu čuvarkuće, da ne mogu nijedan provodnik da dođe, da vas čuvaju, tako da ne brini se. E dobro, Gerno, dobro, Gerno. A što je stavio lava veliko? Like, stavili smo ovdje ove patuljke koji su, jel te, nastanili ovo zimsko selo, imate malu šumicu ispred kuće, ove sjelice što god da su. Brabusa 800, one of one. Ke bandere, a jel dobra bandera, a? Jel dobra bandera? Lepo je, lepo je. Uradili smo gore solarne panele, da imate struju u kući, da imate svetlo, jer do sada svetlo, jel te, nisu imali. Recite mi šta mislite s polja, kako izgleda, kako vam se čini kuća, to mi prvo recite prve utiske. Utisak je prvo da je lepo jako urađeno. Iz polja.
Drago mi je. Spolje je jako lepo uređeno sad. Spolje moraš da priznaš si video već. Prolazio si, zabranio su im da vide, ali unutra još nisi video kako kuća izgleda, jel tako? Naravno. Sećamo se svi kako je njihova kuća izgledala ranije unutra, kako je izgledala spolja. Gle ovo. Bre, druže, ono... Ko vrata, da nije neka polovna priča, nego novo original, nego ne umem da skinem, to možete vidjeti da ga. Ovo je bila šupa, tebra, ovo je sad... Naravno. Bilo čime, PVC, stolarija, sve full, svi mi damo bomba. Vreme je da uđemo unutra, da vidimo vašu novu kuću, može? Može. Jeste spremni? Bravo! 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 Evo, izvolite, uđite u vašu novu kuću. Čekaj, još da popalimo, bam, bam! Izvolite! Uđite da vidite vašu novu kuću, koju su vam sredili, koju su vam napravili. Nadam se da vam sviđa, da počnemo od dnevne sobe, jel te znaš što je po meni najlepša, stvarno. Izvolite, deca, uđite zobrno. Srećan badnji dan, uzeli sam vam i, evo da imate dva badnjaka. Izvoli, ja pa je srećan badnji dan. Znači imate ovde dva kreveta, tu znači dvoje spavaju. Ovde ova ugaona garnitura, kao što vidite, možete sedjeti, sedi, arba te uživaj. Gedo, sedi, vrate, ajde, bre, gedo, jebite. Opusti se, bre, sedi, rođeće. Malo, malo je. Sedi ovo, ajde, sedite svi, bre, slobodno, imamo mesta. Ugaona garnitura koja se rasklapa i od nje se prave još dva spavaća mesta za Arpade, tebe i preposledno tvoju ženu. Dalje, zato što vas je dosta, da biste svi mogli da spavate komotno, ne kao ranije. Onako, sardine, odlučili smo da napravimo ove krevete koji imaju fioke, gde imate još po jedan krevet kad se izvuče tu i ovde ispod tebe. Naravno imaju i organi za ove krevete, jastuci, posteljine, sve smo tu napravili i završili da možete da spavate. Hvala ti puno, srca ti hvala, potpuno sam ja zadovoljan. Ja se samo izvinjavam što ste čekali toliko, ali nije do mene. Ja jednostavno nisam mogao tu ništa da uradim zato što majstori, razumete, ovde vam je baterija koja pokazuje koliko vam je baterija ostalo u solarnim panelima, ali to ću vam ja sve pokazati posle klipa, da sad ne dužimo. Pošto ovo je sto na sklapanje, kao i ove stolice, da bismo što više prostora imali, stiže jedna komodica koja će biti, ne znam, prilike ove visine i tu ćete moći da stavite, recimo, peškire, odeću, šta već. I to je to što se tiče ove sobe. Idemo dalje, hajde, pođite sa mnom. Mama, ako hoćete nešto da skuvate, možete da skuvate na ovom svederecu ovdje. Uzeli su vam ovdje, ima još mišljaš jedna rukavica, ovo sve da se napečete da kuvate. Ovdje se vada pravi vatra da se loži, da... Ja iskreno ne znam... Sad da ne pametujem previše, ne znam, tačno. Kad sam prvi put bratu svederecu ovdje založio vatru, ali to... Da, ono što se ja rekao. Kad sam prvi put bratu svederecu ovdje založio... Ovo je, ja mislim, najjači klip na internetu, bez emocije, znači. Ovaj klip treba onako pogledati, pa bar, ono, jednom u dva meseca. Čisto onako da se podsjetimo da... Te trenutke. Da ne pametujem previše, ne znam, tačno. Kad sam prvi put bratu svoj direnice ovdje založio vatru, ali to... Nemojte da radite. To nije dobro, to ne. Ovo mala kuhinjica, izvolite, popremljena sa svime što vam treba. Imate šolje, čaše, činije, tanjire, duboke tanjire. Lonac vam nisu uzeli, lonac ćemo da nabavimo. Imate viljuške, 6 setova ovih SCG-a, ima svega. Jel dobra kuća? Ja, dobro, sada ćemo ući u kupatilo koje je iskreno meni je... Ja kad sam vidio kupatilo sam je u zonu, bit će top. Novo kupatilo, imate tuš kabinu, uđite svi slobodno, izvolite. A ja svi sad ugori sve u kupatilo. Pogledajte, mislim koliko ima mesta, koliko vas može da stane. Polako. Voda tu, voda ovdje možete perete ruke, ovdje su četkice za zube, paste. A kako se... Lepo je ja. Nadam se da vam se sviđa i to. Geno, šta ti kažeš? Dobro, a? Jel može? Imamo i ovdje TV koji radi na Wi-Fi. Znači, pošto nemamo kablovsko, nismo mogli nikog provedemo kablovsko ovdje. Ako imate internet na telefonu, pustite, povežete ga ovdje i možete da gledate neke emisije, klipove na YouTube-u, baka pravi subscribe, svi. To je bilo to što se tiče vaše kuće. Čekaj, ima još nešto. Sačekajte, ajde samo kamere. Čekaj, zaboravim se, te bravi nešto ovdje. Znači, ono što Geđa i njegova porodica ne... Jepova majku pič, ovo što Geđa i njegova porodica ne očekuju jeste ovaj kofer koji sadrži u sebi pola miliona dinara. Pored ove kuće i pored svega što su im dali, odlučio sam da im najmem finansijsku pomoć da kupe sve što im treba. Ovdje ću patike šta god da im zatreba. Jezio, nerealno, brat. Prva, dobit će novac da mogu sebi to da priuštite. Tako da idemo da vidimo njihovu reakciju. Ha, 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 stigo deda mraz. Pored svega, Arpade, ovo je, čekaj, za tebe. Stani, da ga otvorim.
otvoru, čekaj, ne, ovako, izvinite. U ovom koferu, čekaj. Ovo je mali kofer, izvoli, mali kofer je za tebe. Izvoli. U koferu, mali kofer. Otvori mali kofer, slobodno. Izvoli kofer. To je pola miliona dinara da imate da vam, da vam služi, da možete kupiti sve što vam fali, ako vam nešto fali u kući, da imate da se snađete. Pored toga svega i ovo si uradio, vrati, ne znam, stvarno šta da pokaš. Gde je frižider? Ne znam, brate, neka kupe i evo te za ono 300, 400, 500 evra, brate. To je za vas. Evo, od ovih 500 hiljada. Kao da je bitno, ljudi, evo te ono... Ok, te neke sitne stvari i to mikrotalesna onako im zatreba ili frižidere od tog novca će kupiti. A što je on rekao, ako nešto zafali, ako nešto treba, jebi ga, razumeš, te stvari neka to uzmu od tih para, razumeš? Ostao sam bez teksta. Nije bitno, evo te pojete šta je lika ono napravio od one šupe, buraz. Šta su ljudi dobili kao poklon, bukvalno. Stvarno je nerealno, buraz. Ovo je... life changing za ovu porodicu. To je za vas, tako da nadam se da će da vam znači, hvala. Nadam se da će da vam pomogne. Kako? I nadam se ćete da... Jao, ugasila nam se vatra! Zapalit ćemo opet, ne brinite se, zapalit ćemo vatru. Nemoj da se utiši mene što ugašava vatra, zapalit ćemo je poro! To je bilo to što se tiče ove kuće, što se tiče i ovog poklona za vas. Nadam se, čekaj da ga razlijem da izgleda lepše. Onda osivanje. Tako da je ostalo samo još... Aha, čekaj. Da ti predam ključ od ove kuće. Ovo je sada vaša kuća, ovdje sada vi živite i nadam se da ćete da uživate. Jer kao što znamo, ovako smo sedeli, pa kada, ima, boga mi je, pre 7-8 mjeseci, 8 mjeseci, boga mi je bilo. Pre 8 mjeseci smo sedeli ovdje, na istom mjestu, samo u drugačijem okruženju, na starom kauču, u staroj kući koja je, kao što vidite sada, puna svetla, jer smo uradili svetlo tu, u kuhinji. Ja mislila da ide Rolex, zamisli, vrate, da je izvuku Rolexa i kao, evo ga. Imate kupatilo, vodu koju niste imali do sad, struju koju niste imali do sad i imate prozore koje niste imali do sad i nadam se... ima sada... I tu duzmo one kao, one rol komarnike kao... Ne, ove, ne komarnike, šta je priča? Rol one... Hvaljujući tebi. Zahvaljujući meni, jeste? Zavese one kao, ne roletne, nego rol, one zavese one, evo, ja ih imam ovdje na prozoru. Zahvaljujem se svima koji su učestvovali u ovome, zato što mnogo drugara mi je pomoglo. Hvala svima njima koji su uključili u ovu akciju. Hvala mnogo i... Roletne, to. Roletne zavese. Ne znam, šta god. To je to. Nadam se da ćete da se snađete, da će da vam ovo pomogne. Kako i da ćete da nastavite vaš život kako se zove, u najboljem mogućem načinu. U najboljem mogućem načinu će tako i biti i ostati. Tako da nećemo se zaboraviti. On je kupuje Q8, a dete nema gde da spava, baki svaka čast. Mislim, pazi, ni on nije u dužnosti, razumeš, kao da mu kupuje i tako dalje. Niti je baka ovdje bio u dužnosti da kupuje i tako dalje. Ali, kako se zove, jeste malo trula priča da je ovaj, brate, koristio, brate, realno Gedžu i iskorišćavao ga za kontent, da bi lik je došao, brate, do tih brojki i svega, tako što iskorišćavao, brate, ono, druge ljude, razumeš. I to i dan danas ono pokušao da radi. Gedžo! Pa dok ovo bude... Kako pričao? Video posle... I malo pa nekog zajebe, burez. Da, zaboravim se, ne znam se. Kako se vi čini kuća, čujem, utiske, kupatilo, sve. Ludila. Tako da shodno svemu tome što iskorišćavao i tako dalje, realno u neku ruku je bar trebao da ima taj neki osjećaj da pomogne. To nije radio, nego je pomagao kada snima za video, brate. Gafa, stidio se! Šta vi kažete, kako je? Jel se sviđa? Imate sve, imate da kuvate, da spremate hranu, sve smo. Iskreno, čekajem puno radosti. Tako da, pred praznik, pred Božić, eto, ovo je, da kažemo, neki božićni poklon i poklon za novu godinu od mene. Lepši poklon od ovoga ne treba, verujem. Ovaj dan slavim, ovaj dan sam ušao. Ne! Drago mi je da to čujem. Tako da, to bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio. Lajkujte ako jeste, ako nije, subscribe-ite se, postavite član unuka. Najveća institucija na Balkanu, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao! Lepo. Baš lep video, brate. Baš lep video.